Joga. Ljudsko biće je stvorenje telesno i umno. Joga je sistem održanja tog celog sistema u dobrom pravlju ili situaciji ili kondiciji. Ono što joga daje telu može biti potpuno korisno i uspešno i dovoljno, a ono što joga daje umu može biti samo donekle korisno i dobro, što bi se moglo staviti u domen psihoterapije ili psihopatologije. Zbog toga ću imati nekoliko priloga koji ću objasniti šta joga može, a šta ne može. I zašto je dobro praktikovati jogu i do kada i kada i u čemu je svrha i konačna i privremena i tako dalje. Ajde do drugog.